Венчанец? А? Да те питам нещо. Питуй ме, ако не е безобразно. Јали, дали си ти за то да уђем у партнерство за мир? Ма ја, бре, баш ме прига. А да уђем у НАТО? Ич ме не занима. Јали, а подржаваш ти да уђем у Европску унију? Бре, коли ти, бре, да ме не занима, бре? Добро, бре, а зашто си ти? А ја сам за тој да са с моју плату мог да улегнем у самуслугу кад год оћу. A drugo pitanje je zašto nemaš? To je nešto. A ili imate vi činovi kod vas u miliciju kao u vojsku? Pa ima, ima. A ko jeste ti po čin? Poručnik. A, poručnik. Pa će poručiš li nešto da popijemo? Gazda, može jedan selfie? Da potimo li to je? Slikam. A, može. A, ubavili smo. Ti mi ljubamo na žene. O, jok. Ja imam pred mnogo dobra brak. Toliko mi je skladan brak. Ja, kad noću legnem sa ženu u krevet, ja odmah zaspim. Jel mi u cajke? Ja, znaš zašto ovi po dvojicu šalju u patrolu? Što? Ne znaš? Ne. Zato je što jedan zna da čita, a drugi da pisuje. Sad si pretera. Daj mi liču kartu. Što mori? Daj mi odmah liču kartu. Da. Kolega, piši. Ljubiša. Jel mi u cajac? Kaži. A zaustavljaš li kola po autoput? Zaustavljam, zaustavljam. A, pišeš kazne, pišeš? Naravno, pišem. A, ima li neka dobra ženska da ga zaustaviš? Ja nema, jutro zaustavljam plavušu, znaš kako. Plavušu? I? Kazni li ga? Pa nisam ja kazan, rekao da se dogovorimo nešto pametno. Pametno? Da. Ti milicajac, ona plavuša. Teško da nešto pametno ste mogli da smislite. Konačno i ja da popijem jednu kafu, ceo dan sam na poslu. Ja, doktorka, a ti beše lečiš ovi alkoholičari? Pa da, ja radim u savjetovalištu. Savjeto? Ej, taman mi treba jedan savjet. Reci. Da mi kažeš, je li se tura led u vinjak? Ej, milicajac, da častim, kako će popiješ? Isto što i ti. A, pa ja neću ništa. Ej, hvala, dete, da te pitujem nešto, koliko sati? Sad su 5:05. A, 5:05. A, zebavaš. Kako zebavaš? Što ne kažeš odmah da su 10. Šta bre toliko računaš? Računam koliko sveg imam godine i... Koliko mi treba da otidnem u penziju? I šta si izračunao? Pa po ovaj novi zakon što su sad uveli, ću da otidnem u penziju tačno 5 godine nakon smrti. Jeli milicajec? A kako ti je tatko? Pa loš u bolnicu. Što? Pa na aparatima. Na aparati, a? Da. A ili dobiva? Ćeručamo li? Pa može, može malo. Dete, daj jedno ćevapče i 2 lepinje. Izvolite. Hvala. Kad se častimo, da se častimo. Hvala.